veoma važna ulica u naselju Đeram, Berilački put. Da postim samo da smo prošle godine radili Jastrebašku ulicu koja je bila u sličnom stanju i što se tiče vodovodne mreže i što se tiče asfalta, tako ćemo raditi i ovu ulicu. Menja se vodovodna mreža u dužini od nekih 1000 metara, a posle toga očekujemo i potpuno asfaltiranje ove ulice. Mislim da ćemo ovom ulicom značajno poboljšati kvalitet saobraćaja ljudi koji ovde žive, svakodnevno jednostavno prolaze ulicom koja je puna zakrpa, ne bih rekao rupa nego zakrpa, ali tako ćemo raditi i u svim ostalim naseljima. Napravili smo jedan dobar dinamički plan, menja se vodovodna mreža, a posle toga se asfaltira ulica. Teško je propratiti dinamiku, pošto ima puno posla na vodovodnoj mreži, vodovodna mreža se sporo menja, s obzirom da treba raditi i poprečne priključke, često ručni otkop zbog raznih instalacija, ovde će tih 1000 metara da se menja negde 20-ak dana, ali to će taman da se uskladi sa budućim asfaltiranjem. Molim ljude na saradnju i na strpljenje, jer kad se sve ovo završi, dobit će jednu finu i kvalitetnu ulicu. Uskoro očekujemo i radove u mnogim drugim ulicama, da ne pominjemo ili da pominjemo da se završilo skoro u Ruzmarina, Vidovdanska i Sremska. 7. jula se radi, očekujemo javne nabavke za krak u Poljskoj Ržani od crkve prema Trnjani i tamo ćemo menjati vodovodnu mrežu. Od negde 19 miliona dinara je za selo Krupac odvojeno, tu ćemo u centru sela praviti. Ulica Berilački put, 1000 metara je dužina ove ulice i 1000 metara glavne vodovodne mreže ćemo mi zameniti. To ne znači da je ta dužina cevovoda koju ćemo mi promeniti, ili postoje i ovi svi priključci za kuće, tako da nekdo oko 1200-1300 metara će na kraju biti dužina svega ovoga. Vrednost radova je nekde oko 6 miliona dinara. Naravno, uvek sledi ono pitanje odakle novac, pa sve ovo što radimo, vodovod radi iz naplate vode, znači na neki način novac naših građana i potrošača koji plaćaju vodu se vraća evo u raznim mesnim zajednicama. A da vas podsjetim, ovo je samo jedno od tri gradilišta koje mi imamo. Još uvek se radi u ulici Ruzmarina, evo Berilovački put, i radi se kanalizacija i vodovodna mreža u selu Izvor. Znači u ovom trenutku imamo tri gradilišta. Da ne pominjemo da imamo problema oko zabrane zapošljavanja, da nam nedostaju pre svega fizički radnici, ali evo trudimo se da to prevaziđemo i da neku dinamiku koju smo napravili s lokalnom samoupravom da ispoštujemo, jer posle ovoga sledi asfaltiranje.